Jel hoćete vi da nam kažete, imamo uživo uključenje neko? Šta? Samo da nam kažete za novu godinu nešto. Ali uživo, evo za pola minuta. Evo, krećem se od sunca jer... Aha, može. Koliko? Gde, šta? Samo da vam objasnim šta je, za koliko krećemo? Idemo uživo, pošto su nam zamerili puno da kao montiramo priloge, neko izjavi, a mi izmontiramo. Sad uživo, direktno u program, pa ko nam šta kaže, ko bude. Dobro. Najjednostavnije pitanje je gde će ljudi za novu godinu. Jel imaju pare ili nemaju? Jel im šta im, kako je? Dobro, dobro. I ništa, mislim, samo ono najobičnije, a vi ćete reći šta vi budete. Šta da kažete, da, može. Ja mislim da... Jo, izvinite, molim. Šta je? Povraćat ću. Kao što vidite, Nina je dobila zadatak da ju naglo pozli pred direktno uključenje. Kameru. Jo, izvini, hoćeš molim. Izvini. Ja vašu lošu. Šta je to? Pa ne znam. Nina. Ja ostajte ceo dan. O Bože. Da, ako je slepo i crevo, onda je gadno. Da vidimo kako su se naši sugrađani snašli u novonastaloj situaciji. Može, idemo... U programu smo. Ajde za novu godinu da čujemo kako joj se nadaš. Ajde. Gde ćeš dočekati novu godinu? Ajde, odi, A vi gde ćete za novu godinu? Ja pitam užavno. Možete nam reći gde ćete vi za novu godinu? Ovo da pitam, ajde ove. Gde ćeš, Ajde na žurku za novu godinu, hoćete? Evo, neće niko da se snima. To nosite nešto za novu godinu pripremu. Gde ćete za novu godinu? Ma kakve, kući. Kod kuće ima prasence ili pilence? Ma kakve samo. Ima porodica? Ima. Pa onda ćete biti veseli. To znaš. Dobro. Glavno da je zdravlje. Tako, vi treba kod zubara da idete. Nema niko više, svi se žure. Mi smo s televizije. S koje televizije? Bila je ovo skrivena kamera NS Plusa. Odlično, super, nema veze. Hvala vam puno. Nema veze, ja sam se snašla.